Upis na Biznis akademiju već na samom početku možemo reći predstavlja uspeh. Pred vama su 2 semestra, mnoga zanimljiva predavanja, sticanje novih naprednih znanja i na kraju sticanje veoma vredne diplome. Jedan od najvećih naučnika ovog vremena, Newton, je svojevremeno jednu sjajnu izreku rekao u povodu znanja, a to je da vrlo često nismo svesni da ono što znamo predstavlja samo kapljicu, a ono što ne znamo čak more. Možda sad na izgled to malo drastično izgleda i zvuči, ali neka, ajde, neki lep početak školske godine učini da do kraja iste dođemo do neke bare jezera i primaknemo se tom moru. Dobrodošli. Najbitnije je samo da pratite i svoje obaveze u predviđenim rokovima i da postavljate sva pitanja koja vas interesuju vašim predavačima, pošto je interakcija izuzetno dobra i sigurno sam vi ćete iznenađeni da ćete za kratko vreme savladati nove veštine i poslovne znanja. Hvala. Čestitam, Jelena. Izvolite. I ono što je bitno, ćemo diplom. Čestitam.